poi ad esempio adesso è da cosa ne pensi? Imam mnog simpatizera, da tako kažemo, još to nije ništa ozbiljno, ali da. Znači imate svoj... Naravno da nije, Bože mi sačuvaj, baš strašno. Pa, malo sam se rekla vašim kolegama, to je tolika jedna velika glupost i budalaština. Bukvalno ja mogu sada da napišem nečije ime i da napišem bilo kakve poruke i da kao to se ispostavi, to je da se to kao optuži ta osoba da to radila. To je čista glupost i budalaština i meni je stvarno jako žao, ponovo ponavljam, što sam ja došla u sve ovo neukaljana i što sam na neki način normalna osoba koja je došla iz normalne porodice i što ne možete da mi iskopate ništa prljamo, jako mi je žao. Pa ja bih jako voljela da znam, voljela bih da mi se obrati ta osoba koja je pa tako nešto uopšte pomislila da uradi, neka se sledeći put potrudi malo nešto sočnije da izmisli, pošto je ovo tolika budalaština da je to kad se zna. Ma nemam pojma. Možda njegove bivše? Ne znam, stvarno, niti me zanima, nije to tema ove večeri. Znači, ljudi, pogledajte mi Karinu. Vidi, on puca čovjek. Puca sve, jel dižeš ti? Molim? Htjela sam da poručim da sam mnogo dobra riba. Jel može da dižeš? Svršala sam, da. Šta? Jel može da dižeš tome? Jako teško, dižem jako sitno, znaš, trudim se. Super, nova pesma? Zmija. Nova pesma, da, Zmija, sprema se, joj, jako mi je zima, sprema se još jedna koja treba da izađe negde u krajem marta, nisam još smislila naziv toj pesmi, ali imamo reči, imamo sve, otpevala sam joj u studiju, bit će ludilo mozga, tako da... Ja Zmija posveći na nekome? Naravno da nije, ja ne posvećujem pesme. Koliko te nervira što se non stop u medijama s tvoje ime spominje sa tvojim bivšim partnerima? Pa ne spominje se. Mislim, više se ne spominje, sad se spominju razno razne neke druge stvari, tako da, ali to je normalno, valjda, da ljudi prosto moraju da ti nakače neku etiketu, pa kad ti se ništa ne dešava, ti postavljaju jedno te ista dosadna i glupava pitanja, pa onda... Da li ti smeta što ti prosto pravili bi skandale, bila su u vezi s kim bila, ta cijela priča i sad na kraju ova reka i ova priča sa ožnjim muškarcima? Pa ne znam, valjda, ono, kako kažeš, za dobrim konjem se diže prašina, ja stvarno bih voljela da je sve to nekako istina i da postoji nešto, da ja budem stvarno malo skandalozni, jer sam ja generalno poprilično dosadna osoba. Ali, mislim, ovako u svom životu, tako da, eto, dešava, ne znam zašto se to dešava, nek se dešava svaki publicitet, ajde, neki dobar publicitet, nemoj. To je moje pitanje, da li mislite da svaka reklama dobra? Pa, u neku ruku jeste, kada se sve sabere i oduzme, jeste, ali, više ljudi ti čuje i više ljudi, još više ljudi zanima kada je nešto loše, kada je nešto ružno, ne, kada je nešto dobro, tako da, samim tim mnogo veći broj ljudi čuje, pa, kako hoćete. Kažeš, pa, ti je dosta na života, pored tebe loši fanta. Pa dobro. Mi smo sada samo nedosadni. To je za vas intervju. Mi smo ovako, ne mi se ovako zabavljamo, ali kažem, ne dešava se u mom životu ništa skandalozno i ništa vredno novinskih natpisa, pa onda valjda moraju da se izmišljaju tako gluposti. Nedavno si pričala o... Nikad u životu nisam i nikad u životu ne bih bila sa oženjenim čovekom. Aman. Nedavno si pričala o svojim muzičkim počecima. Da li se kaže što si učestvovala u Zvezdama Grand? Ne kajem se, bilo je zanimljivo, ali malo me sramota zato što sam se izblamirala. Samo, znači, ne zbog Granda, nego samo zbog mog pevanja, jer moje pevanje je bilo katastrofa, ali zanimljivo iskustvo, tako to je moje prvo neko susretanje sa velikom binom, tako da kažemo, ne kajem se, ali me blago. Shakira i Miley Cyrus su snimili takozvano osvetničke numere svojim bivšima. Da li je tebi nekad palo na pamet da urediš nešto to slično? Pa nije, zato što ja kada s nekim završim i meni kada je neko bivši, ja nemam potrebe više da njega incorporatujem, što bi se reklo, u svoj život trenutni, tako da mislim da ne. Nisam još toliko bila povređena da bi neko morala se sveti preko pesmu.